Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin istakao je da policija proverava bukvalno svaku dojavu koja je vezana za nestanak Stićenina Mateja Periša. Vulin je istakao da je siguran da nije bilo nikakvog nasilja nad nestalim Splićaninom, a šta se tačno odigralo kobne večeri, utvrdiće istraga. Mi dajemo sve od sebe da rešimo ovaj slučaj i proveravamo svaku informaciju koja nam se dojavi. I u ovom slučaju imamo i dobronamerne i zlonamerne ljude koji se javljaju. Ima i belih magova i crnih magova, ljudi koji pričaju da su videli Matejevu astralnu projekciju. Nedavno su nam čak javili da nestali mladić kupuje hleb na Vračaru. Kada smo proverili, shvatili smo da je u pitanju komšija, rekao je ministar unutrašnjih poslova u jutarnjem programu Kurir televizije. Vulin istakao je da se upoznao sa ocem Mateja Periša, Nenadom Perišem, i da mu iskazuje jedno veliko poštovanje.